Manning. Maya Volk. Meni je Boban. Hvala ti. Ma svi su bili, a ne, ali skeči, nemojte ljudi, Slavko. Teško, teško je da se odvoji nešto iz celine. Apsolutno je svako bio poseban. Super, fenomenalno. I svako je, ali ne ono svako je na svoj način, zato što je kao sad neugodno. Da, Topića, njegova pesma, ljudi moji, pa to je bilo... A Petrući, onaj ceo sam se valjala od smeha sa Jugom, znači toliko je, sve su dobile različite kategorije. Da. Prosto nismo, ne možemo... Zato što nije tak mičarski, nismo samo pevali ili samo džuskali. Ali sad još hvala na moje gitari. Hvala na moje deci koja su mi poslala sliku i gitaru. To je najljepši poklon. Mami! I detica. Mogli ste samo neku sliku Sveržiju deco pošaljati, neka ste bili mali. Mislim, Mika sad ima 2 metra, nije mogao stare na gitaru. Dobro, bitno da su svoje djeca. Okay. Da, moja su djeca. Ali bilo je zaista lepo. Ljubim vas, majka. Ljubim i ja moju čerku. Eto. Pepe, volite mama. Valjda ću vam imati pravo da usvojim neko dete pa da ga ljubim. Apsolutno. Veliki brat se radujem. Činjenica da ste uživali. I da ste imali prijatno večer. Jeste. E, kad smo već tu, banane nam fale i nagradi me s jednim ananasom. Ako sam bila tako dobra, sam zaradila nam pravi ananas. Veliki braći, se potrudite da to što u kraćem roku za vas, koji ne jedete slatkiše ove klasične, da se zasladite voćkom. Hvala. Kako kažete sada, vas troje zajedno, kako je prošao današnji dan u odnosu na jučerašnji? Uoj, danas je fenomenalno uživanje, za razliku od ovih prethodnih dana. I brzo prošao i bilo je vrlo prijatno. Pun ljubavi, radosti, pomirenja. Vetar je stao u dvorištu. Crne su plakale oko nas. Ptice su pevale. Vežbali smo ko ludi, a zboga mi danas baš bio vežbački dan. I jeli kod divlje svinje. Da. I svi su bili na mojoj čokoladi i mislim da je to taj serotonin da je izazvao to lučenje ljubavi. Hare, hare. Hare, hare. Znači, zapamtite to što ste pili, to se zove Volkana. Ima Volk, Vulkan i Vegan, sve zajedno. To je moja čokolada Volkana. Šta bi tek veliki brat uradio da je to pio? Išao bi pre nas celog dana. Ne bi izlazio iz ove kuće bez bratera. Brate, veliki brat je sve vreme tu. Ok, bat, ostavit ću ti. A svako jutro ću ti ostavim, ostavi jednu čašu. Možda tako? Samo vi uživajte. Veliki brat će biti srećan. Ok. Hvala. Hvala. Veliki brat vam želi laku noć, lepe snove. I sada možete da napustite ispovedonicu. Dobro. Hvala, sve ostalo ostavite u ostavi. Vidimo se. E, da. Čuvajte koliko u glavi. Odnesite moje deci i kažete da sam super. Evo. Ne, u ostavi. A u ostavi.